Poštovani prijatelji i dragi moji gledalci, dobrodošli. Gledate emisiju Neka pesma kaže. Ja sam Nataša Ilić Jovanović. Podsećam vas da je ovo jubilarna 10. sezona, kako se družimo u okviru ovog projekta. Ugostila sam mnoge divne ljude, poznate pevače, kompozitore, instrumentaliste. Hvala velikom narodnom i velikom tamburaškom orkestru naše medijske kuće na divnoj saradnji, jer bez njih ne bi ova emisija bila to što jeste. I pošto jeste jubilarna sezona, meni kao autoru daje odrešene ruke i priliku da malo zavirim u arhivu i da se podsjetim šta smo to sve lepo radili. Tako da uživajte u narednih 50-ak minuta i sreće nam jubilej. Neka pesma kazuje. Isplači se na grudima mojim, stegni me jače, zbogom, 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 i meni se plače. Ko prut, noćas gubiš me, poslednji put, možda srećo ljubiš me, isplači se na grudima mojim, stegni me jače, zbogom, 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 i meni se plače, isplači se na grudima mojim. Meni se plače. Muzika.
Laco, 83. godina, sad sam već koji put pomenula, kakva je to sreća za jednog pevača ogromna kada jedan hit, jedna pesma toliko decenija sad već živi, fantastično? I to na početku karijere, što je mnogo važno za pevača, kada na početku karijere, odmah što mi kažemo žargonski, ubode hit, onda mu je sve kasnije lakše. A među prvim hitovima? Ne, to je u stvari baš prvi tvoj hit. Ali nekako smo možda i mi i moja generacija imali tu sreću da smo imali te autore koji su tada pravili pesme više iz ljubavi i više iz nekog muzičkog poriva nego što je to danas slučaj kada se pesme više štancuju i prave se zato što nekome trebaju. Ali u svakom slučaju ova pesma će verovatno živeti još i pa ću dočekati da i moj sin da je peva. Tako je, nego šta, ali kažu da je najplodniji taj period uopšte u kompozitorskom radu. Oni ljudi, novinari koji prate narodnu muziku, kaže da je zlatno doba narodne muzike između 70. i 90. godine, kada su napravljene pesme koje mi danas zovemo remek dela narodne muzike i koje će se možda jednoga dana zvati izvorna muzika, iako imaju svoga tvorca i svog autora. Tako je, eto, ispoči se na grudima mojim još puno Acinih pesama, kao i Biljinih, traže se i pevaju i danas. 83. čak 4. godina, sad Aca mislim da ovaj bolje prati karijeru. 84. godine za vreme Olimpijade u Sarajevu. Sve vidiš da Aca sve zna. I Biljina prva tada ploča. Da, ja moram da se nadovežem samo na ovo Acinu što je rekao, i ja sam imala sreće sa prvim albumom, ali s druge strane to je i opterećenje neko za dalje, jer kad prvi album, pa odeš onako u eter, moraš i kasnije da imaš stalno dobre albume, ne smeš da omaneš, što bi se reklo, da oni uvijek kažu, a šta dalje, a šta dalje. Ja se sjećam kad sam snimila Srce na dlanu, onda su svi rekli, e sad više ne može više ništa. I sve što sam dalje snimala, lepe pesme, oni, ali nije kao Srce na dlanu, pa dobro, ne može ništa da bude kao Srce, to je pesma za sebe, ali ima boljih možda, loših, ali ona je ta takva kakva jeste. Evo mi se sada podsjećamo u pokrivalici jednog starog snimka Bilje Jeftić i Prokleda je ovaj život i to je pesma koja živi. To je vrhunska i po meni jedna od mojih, po meni lično, najdražih i najjačih pesama. Možda iz razloga što sam tu se desilo, neki moj kako sada kažem, u pevanju. Pevački procvat. Procvat, jer pre toga sam pevala, ali nisam imala nekog iskustva. Znači prva, druga, početa je meni bila treća ili, ne, posle Srce na dlanu. Sad već kasnije. Da, posle Srce na dlanu, ali tu sam, valjda sazrela kao pevač, radila s Draganom Stojkovićem Bosancem, koji je u meni video taj potencijal i znači ja sam tu prevazišla sebe. Znam kad sam snimila to, taj Prokleda živa kada je krenula i su rekli, da, ali ko to peva? Nisu verovali uopšte da ja pevam. Znači, to je bio šok, mislim, totalno neka druga perspektiva. Znači, otpevala sam stvarno vrhunski. Ali pre svih albuma i pre karijere, Bilje Jeftić, želja da bude stjuardesa, se negde delimično mi se šalimo i ostvarila. Pa jeste, ima toga. Pošto ja kažem, stalno putujem, hvala Bogu, uglavnom letim avionom i onda sam stalno tu pored stjuardese. Znači tu ima nešto, znači nisam to, ali sam pored njih. Znači u posvesti nešto. Ako jako želiš, onda ti se delimično i ostvari. Ako nešto želiš, onda si i ostvari. Ali toga ima. Kad nešto mnogo želiš i želiš i stalno razmišljaš sebi, ja to hoću, to si i ostvari. Čije od svih možda ne znam da ti kažem kao druge sve i u javu ja ne umem da pretvara sne evo ti srce na dlanu uzemi ga nek bude tvoje evo ti duša i telo evo ti sve što je Da bi naše prave
sreći zavideli svi. Ne veruješ kad ti kažu da je sreća to, kad ti neko na svom planu pruži srce svoj. Evo ti srce na dlanu, uzeli da ne bude tvoje. Evo ti duša i telo, evo ti sve što je moje. Evo ti srce na dlanu, uzeli da ne bude tvoje. Evo ti duša i telo, evo ti sve što je moje. Kad bi deo žara moga ti imao par, ne veruješ da bih tebi dala srce svo, ti potraži da te odmah uverim u to. Evo ti srce na dlanu, uzeli ga ne bude tvoje. Evo ti duša i venčali ste se 1989. godine u Gornjem Milanovcu. A zašto u Gornjem Milanovcu? Zato što sam ja iz Gornjeg. Aha, da, co, a kod nas je u Šumadiji običaj, svadba se pravi tamo odakle je mladoženje. Tako, imate Ilići, opasni. 86. smo počeli se zabavljamo, ali interesantno, skoro smo dobili mi jedan podatak koga se nismo setili, da smo se mi u stvari upoznali na početku karijere, ali to je bilo samo nešto kratko. Jedan naš prijatelj koji je u to vreme radio kao fotoreporter, tako. I onda je doneo jednu sliku, mislim, baš smo se ovako iznenadili, Aleksandar zvao nas, kaže, moram da vas podsjetim, i donese sliku, Aleksandar, ovako, ja moram sad to da, ovako, ovako me uhvatio za ruku. Iako nismo bili ni momak, ni devojka. Vidiš? Znači, to je sudbinski, ono, to je početak, znači, 81. Eto, tako, samo taj jedan trenutak. I on je pritisao i ne pusti. Ja kažem, šta je ovo, šta me... A, vidiš ti, video je Aca. Ko je ovaj čovjek? Ko je ovaj čovjek? Ali Biljo, vidi, ovaj Aca sa brkovima, onda je bio šok kad ih je obrijao. Jesi ti na to uticala ili ti se više dopada ovako bez ili sa... Pa ne, znaš šta, ja sam Acu vidjela bez brkova i dok je bio u vojsci, znači nije meni bilo to... Nije ti bilo strano? Da. Ali, ne, to je njegova inicijativa bila da on to skine. Nisam ja uticala na to, ali... Bilo je malo. Dugo sam ga navikla s brkovima. Lepša. Bilo mi je malo neobično, znaš, druga osoba pored tebe, stvarno. Ali dobro, posle vremenom sam navikla. Ali ja se navikao, ti posle više nikad nisi brkove vratio. Pa dobro, ja sam pobornik da periodi u životu imaju. Jedan period je bilo to, drugi period je bilo ovo, drugo po vreme. Prosto faze. Tako su faze. I nikad ne želim za ono što je bilo. Ono što je bilo, bilo je lepo, idemo dalje. A dobro, brkove je najlakše pustiti. To izraste za mjesec dana. Baš ako ti... Ako baš hoće. Jedino moju dragu ženu, to ne menja. To ne menja. Eto ne menja. Inače, ovo imidže i to, to menja. Narod ju je proglasio kraljicom narodne pesme i vrlo često kada dođe u neku od emisija kod mojih kolega, oni pitaju, a kako da vas predstavimo ili da kažemo kraljica? A ona odgovara, ja sam Lepa Lukić, a kroz aplauz publike na koncertima mogu da vidim da li sam kraljica ili nisam. Lepa, dobar dan, dobro mi došli. Mada vi jeste zvanično krunisani, to smo se šalili pre emisije i uopšte nije. Da, prvo su me krunisali u Domu sindikata moji fanovi. Oni su mi doneli krunu i stavili na glavu, ali to je bilo nezvanično. A zatim, posle nekoliko godina, bilo je glasanje u TV Revije, kad je TV Revije
izdavana ranije, da se glasa Traži se kraljica narodne muzike i kralj. I ja sam izabrana za kraljicu, a Miroslav Ilić za kralja, a Ceca je bila princeza. I onda smo krunisani u carskom gradu Kruševcu i Majdepek je pravio te srebrne krune, tako da... Ja ću zamoliti Lefu da otvori ovo naše druženje pesmom. Ja mislim da je to jedino u karijeri koja je odabrala vas, a ne vi nju. Da, tačno je. Sve sam druge ja birala, a od izvora dva putiće pesma mene izabrala i pun pogodak. Dva putića, već evergreen narodne muzike Petra Tanasijevića, Radio Beograda. Koliko znam, onda ste vi u Radio Novom Sadu, ajde da malo približimo, ipak i ovaj grad vama dosta se... Da, pa ne dosta, to je, ja sam ovdje imala audiciju i tu sam položila audiciju, a brat mi je branio da pevam, pošto on živo u Bačkom Gradištu kao agronom, pa posle studirao i onda je već bio inženjer i onda je u Osijek.
u Osijeku bio i on mi je branio da pevam i kad sam ja ovdje položila audiciju u Novom Sadu, onda sam molila i plakala da udare pečat i da mi jave kad će da puste pesme, da dokažem bratu da sam primljena. A dobro, ali je li istina da ste pobegli od kuće na prvu audiciju koju ste... Znači, na prvu audiciju sam išla u Radio Prištinu i pobegla od kuće. Sednem ja u voz, idem sama tamo i samo se, a čula sam da je kog dana je, svakog mjeseca bile su audicije i dođem tamo i pojavim se i suga budem primljena. Ali nije kome je rečeno nego kome je suđeno. Lepo kaže narod i tačno je tako bilo u vašem slučaju. Ono što je interesantno iz neke naše priče, ovako privatne preemisije, za vas ne važi peraspera d'astra kroz trnje do zvezde. Nije bilo mnogo trnja i sami priznajete, prosto su vam se vrata samo otvarala. Samo i ovakvim serijama i filmovima o kojima ste govorili. Ali ja sam išla na ta vrata, ne da molim da pevam, nego tamo gde su bili skupovi, a ja sam rođena u selu u Milučeju, što nisam znala ništa dalje od Kraljeva. A za mene Radio Beograd bio bauk. I tako ja čujem da u Stambol Kapi tu su potekli Lola Novaković, Sune Gojković, Vasilija Radovićić. I ja sa pevalom u Vrnjačkoj banji, kažem ja idem na slobodan dan u Stambol Kapiju da me čuju tamo. I gde će da me čuju, kažemo vamo u provinciji. Ja odem i odmah me angažuju 3 mjeseca da pevam tu. I onda je bio Carevac još živi, on tu bio u sali, mene se noge osekle, ali ja sam otpela jednu pesmu, nisu dali više, ali nije me publika puštila, ja sam pevala jedno 4 pesme, a to može da posvedoči Zvonko Bogdan, on je tad pevao tamo i ja i smo 3 mjeseca zajedno pevali. To je bio moj početak. Ali otkrivate mi da i sada imate tremu kad treba da nastupite. Uvek sam imala tremu, ne tremu neko da ja sad tu drgtim nego pevam. Evo sad sam otpevala ovu pesmu, tu nema te treme, ali ima jedan dojam. Zakuca srce malo. Tu više odgovornost. Odgovornost, a pošto Mića Janković je i ovako primat moj prijatelj, moj drug i to je orkestar Prva liga, znači ne drhtim kako će da osvira, a ima negde kad treba da izađem, a nisam sigurno orkestar, pa onda da li će da zataje, da li će da ubrza pesmu ili neće, pogotovo kad je neko takmičenje. I normalno ta doza, kad izađem, kad je sve u redu, to sve nestane, to je pozitivna trema. Ko nema tremu, taj kao da nije živ. Lepa, lepa, znamo se da vam je to ime, ali da je Devojačko Mušović. Devojačko Mušović bilo. Ja sam snimila radio snimke kao Lepava Mušović. Aha, to vidite. I mnogi nisu znali da sam to ja. Ili ja sam na Radio Prištini snimila ciganske pesme. I to ne može niko da veruje sad da je pevam od Izvora dva putića. I Lepava Mušović kao nije to ta. Thank you.
tvoje. Sećanje budi na prošle dane, na ljubav od ljudi, ostaće samo moje i tvoje. Sećanje, sećanje, načaj za tvoje. Sećanje, sećanje, načaj za tvoje. Sećanje, sećanje, koliko ste albuma, neka su ploče bile... Ja uopšte ne znam koliko ste snimali, ja uopšte ne pišem. Pa mi smo uspeli da prebrojimo 30 i možda je jedan album, ali mislim da vi više ne brojite to. A šta je to bilo? Singlice nismo brojali. Nismo singlice. E, singlice, ovo je samo... Pa kasete, pa kasete. Samo albumi, jel tako? Samo albume, da. Samo albume, ali više ne brojite ni godine, ni albume. Ma nikad nisam brojala, i verujte, ja nemam nijedan CD u kući od Bruke i Sramote. Ja stvarno nemate? Nijedan. Znate, nijedan. I kad treba da dođem kod vas da pevam neki playback, ja trčim kod moje prijateljice pa tražim ploču da dođem. Ona je traži, daj meni, da mi tako ostane. Ali dobro, to nije problem, ja imam to sve nasnimljeno i to sam ostavila u selu da se čuva, da se zna moji, recimo, koji su mi najbliži, da mogu da, kad men ne bude više bilo, da mogu da kaže postajala lepa Lukić. A što se mene tiče, ne lepe mi slike, ni ništa, to sve moje obožavalo. Zato imate lepiste, zato imate fan klubove. Pa oni lepe i onda mi pošalju album sa mojim slikama i intervjuje koje sam dala. Ali ja to neko, nisam opterećena sama sa sobom da trčim, da šta je izašlo, šta piše o meni. Važno je da drugi čitaju. Ono što kažu, po srpski nikad niste glumili zvezdu, a to ste u istinu bili. Jesi čuo, Dušane? Da. Nikad nisam glumila zvezdu, jer ja sam rekla, ja to volim da drugi kaže i mislim da je taj drugi i rekao sve. Aha, tako je. Meni Cune biografiju pisao kad sam trebala da dobijem status istaknutog umetnika i onda je kazao, lepi je Bog dao, davao pa se rasipao. Ništa lepše nisam čula. A znate šta mi je još bilo zanimljivo? Pročitala sam puno vaših intervjua u pripremi za razgovor. Bog me je čuvao, Bog me je spasao. Ima ta priča čuvena kada je poginula divna Silvana Armenulić, da ste prosto nikada se niste uspavali, jedan ste od najvećih profesionalaca koje znam, moram reći. Jeste, tad sam se uspavala. A tad ste se uspavali? Uspavala sam se, ali nekako mi nije bila bitna ta emisija mnogo, zašto se pevala pesma o vinogradima. A ja, mene nije bilo to interesantno i onda sam spavala i nisam razmišljala i prespavam sve to i onda, eto, to se desilo. Bog me spasio, do tada sam vozila kola i nikad više nisam sela za volan. Ja sam onaj prvi mesec i uvek neko pored mene mora da bude. Drži volan, drži, čim vidim kamion, sve mislim da sam iste sudbine kao Silvana i onda kazala sam ne više, neću da izazivam sudbinu, ako se ja bojim, ne treba da vozim kola. Hej, nema te,
kada je Dušica supruga u pitanju, i njoj ste, koliko čujem, u ljubavi, naročito na početku, pisali neke pesme? Pa nešto na početku malo, ali nije uspjelo, ali sve drugo je uspjelo. Aha. Uspjela su djeca, uspjela ovo drugo. Nisam baš imao te sreće da njoj napišem neku lijepu pjesmu, ali zato je ona... Pa Neđo je izričito Sevdalija, možda zbog toga. Mada ja volim Sevdalinke, naravno, ali ipak je moj fah nešto drugo. Meni više leže i stare gradske pesme i romanse. Ja se nadam da ćemo u nekoj od sledećih vaših emisija imati i to zadovoljstvo i moje i mojih kolega da otpevamo i neku staru gradsku i romansu. Evo, ja se nadam da smo na zadovoljstvo gledalaca odebrali neki repertoar za danas u kom ću uživati. Dušice, vi ste rođeni u Aleksincu, već kada smo kod Bugojna Neđinog u Aleksincu, i onda su vas, koliko sam čula iz pouzdanih izvora, kada su čuli kako lipo pevate, su vas prosto nagovarali da idete u Beograd, ne biste li napravili neku karijeru. Znači, ipak je Beograd... Pa jeste, ja sam došla, čula sam na radiju da se održava audicija u Radio Beogradu i naravno ja sam otišla tamo i položila audiciju. Đorđe Karaklajić, naš legendarni kompozitor i službenik Radio Beograda, muzički urednik, on me je čuo i naravno odmah me je uzeo u svoj ansambl Šumadija, tako da sam ja tu provela skoro 5 godina, na moje veliko zadovoljstvo. Radila sa korepetitorima, svi su mi pomagali, od Danice Obrenić koja me jako volela, naravno videla je da i ja nju volim, jer to je naša legenda. Tako je, a 66. godine za Jugoton snimate, koliko znam, prvi singl. Jeste, snimila sam na Starom bunaru pesmu i to je bio moj početak. Ona je 2 puta zlatna, to su one male singlice sa 4 pesme, one male ploče. I tako je krenulo. Onda su došli festivali, izvinite, došli su festivali, da ne nabrajam sad, koncerti, turneje i u našoj veliko nam zemlji onda i inostranstva i tako. I bezbroj trajnih snimaka za Radio Beograd i tako. Ali ja moram ovaj Nedeljka da citiram. Ako nije jedinstven, umetnik ne može da bude umetnik. Opstao sam zbog velike ljubavi, nikad nisam popuštao pred koje kakvim olujama. Citat. Sigurno, ja nikada ne bi mogao da pjevam neke tekstove koji mene ne zadovoljavaju i ne zadovoljavaju prvo moj ukus. I uvijek sam sarađivao samo sa pjesnicima, pravim pjesnicima. Od Dobrice Erića, iz Majova Jovanović do Miroslava Čonkića. Ljudi koji su Bog im dao talenat da pišu kao što je meni dao da pjevam. Ružnije grupe. Sada je Dušica ispričala zanimljivu priču od koga je nekako najviše naučila na samom početku, a postoji još jedna simpatična priča gde je Nedeljko uzimao časove pevanja od jedne lepe devojke i onda, kao i svaki bosanac, a imam ja u svojoj krvi toga, naravno razumem, i onda se Nedeljko fino nabacivao, međutim, onda je to saznala, jel da?
vaša... Anita Mezetova, ako možda solo pjevanje. I koga je dovela da vas uči? Dovela jednu staru babu. Nemoj tako, Neđo. Pa tad je bila ona, dobro, tad je bila stara, ja sam imao 20 godina. Aha, aha. Koja vama nije baš godila, ali vas je naučila dosta toga. Ona me je naučila i... Hvala joj. Eto, to je simpatična priča i pre nego što čujemo pesmu bez koje ne može ovaj Nediljko. Koliko znam, ona vama još uvek nije dosadila, bez obzira što vas svi urednici teraju da je pevate. Pričamo o Krčmi u planini. Pa nije mi dosadila zato što je to stvarno izuzetno lijepa pjesma ja. I ja kad je god pjevam, ja sam uvijek u Bosni na Komaru, tamo u toj planini. Da je pisana pjesma, da je Čonkić napisao tekst. Naš Novosađanin, to ste kažem. On je tu napisao za 5 minuta koliko pjesma traje, toliko on. On kad je vidio tu Maru, tako božanstvenu, lijepu, i onda na kraju kad kaže ništa drugo nego donesi još vina. Ja ne znam da li lepa Mara, da li ikad saznala da je pesma njoj posvećena, koliko čitam iz nekih intervjua, Nedeljko kaže da Maru više nikad nije ni čuo ni video, a da ne znate, jel da niste nikad... Vjerujte mi, ja nisam ni tad obratio pažnju kad sam sjedio na Komaru u kafani. To je više Čonkić. On je više gledao tu Maru. Aha, pa evo, ako nas Mara gleda, ko zna da je pozdravio. Ko zna, ja. Krčmo o planini, Nedeljko Bilkić u nastavku emisije. Uživajte. Ima jedna krčma u planini, gdje joj se svjetla noću dolini. Oto pali svijeće i po krčmi šeće, to je lijepa Mara, kći staro krčmara. Pa mi želja dođe, to u srcu krije. Ona Maro, ja zbog tebe pijem. Sa planine zvuke meni sine lice, lijepe krčmarice, oči kao badem, ja se na put dadem. Ranjenog hajduka napojila Jana, mom srcu Mara melem rana.
Koliko ste dueta zajedno snimili za sve ove decenije, koliko ste zajedno? Jeste prebrojali? Ima ih dosta, koliko ja znam. Pa ima nekih 20-ak, ja mislim, ali neke nismo ni zabeležile, a pevamo ih vrlo rado. Ali eto, publika je zaželela da otpevamo nešto na jednom od koncerata naših, u duetu nešto, jer izričito smo solisti, Nedeljko za sebe, ja za sebe. I onda je to urodilo plodom i onda je Radojka baš rekla, pa što ne bismo, kaže, nešto i napravili. Tako da je Petar Tanasijević napisao melodiju, a tekst je napisala Radmila Tudorović. Evo, kaže Nedeljko, simpatično, kaže da nije bilo nje, pritom misleći na suprugu, ko zna da li bi danas išta imao. Zajedno smo sticali, ja sam uvek bio široke ruke i da ona nije bila kremene, sve bi mi prošlo kroz ruke. Negde, a stoji to. Pa to je nama ženama svojstveno. Svojstveno. Pa da, neko zarađuje, naravno i ja sam zarađivala, ali mnogo više Nedeljko, ali neko treba i da to zna da sačuva, da kontroliše. Mi smo bili u familiji. Njen otac i majka bili su kod mene, čuvali nam djecu i oni su isto zaslužni koliko ja i Dušica. Noća zvezda nema, noćas kad moja duša boli, zašto se noćas kiša sprema, noćas kad srce boli, zašto se noćas kiša sprema, noćas kad srce boli. Sedam najlepših godina draga, sedam godina sreće, sedam najlepših godina draga, vratiti se neće. Sedam najlepših godina dragi, sedam godina sreće, sedam godina ljubavi naše, vratiti se neće. Noćas Đerdaniže, od davnih dana jedne sve.
jutro sve je bliže, srebrom se kiti cveće. A novo jutro sve je bliže, srebrom se kiti cveće. Sedam najlepših godina draga, sedam godina sreće. Ja sam malo, pripremujući se za emisiju, toliko toga, Olivera, o vama saznala, između ostalih stvari, da vam je otac bio izuzetno strog čovjek. Yes. A kako su majka i otac podneli vaš odlazak u Parisa, nepunih, koliko, 19? 18. Tata je bio u Nemačkoj, pošto je on bio kapetan broda, pa je bio u Nemačkoj. A mama je, šta će, jadna mama, nije mogla sa mnom da se bori. Ja sam je nagovorila i sa njenim, na njen pasoš smo dobili nešto malo para, na moj tako isto. I sa to malo para prešli smo u Italiju i tu smo se rastale moja majka i ja, a ja sam nastavila za Pariz. A kako je ovaj, jel otac kasnije malo, da kažem, omekšao? I ja, ne, bio je ljud strašno, kako je mama smela da me pusti, pisao mi je žestoka pisma, kako je Pariz zaždaja strašna, da moram da pazim, da se čuvam na svakom mestu, da me ne proguta mrak. I nije me progutalo, ništa. Lepota vam je više uzela nego što vam je donela, ja zaključujem. Ja od te lepote nikad ništa nisam imala. To hoću da čujem. Imali su drugi, svi drugi su imali od te lepote, uživali u njoj i tako dalje, divili se, a ja nisam imala ništa od toga osim muke. Znači, lepota je izazivala zavist, zlobu, ljubomoru kod onih koje sam volela. Tako da ja od lepote ništa nisam imala. A, vidite, rekli ste pravu stvar. Upravo sam to htjela da čujem. Jer vi ste nekako ono, kad vidite i ove fotografije, kakva je vaša emocija kad vidite svoje fotografije? Potpuno kao da gledam neku nepoznatu gospođu. Ja, zaista? Zaista, zaista. Ja stvarno nisam narcis i uopšte to i ne volim ni da gledam. I ja ne bi to ništa imala da nisu moji poštovaoci to skupljali pa mi dali. Naročito opet se zahvaljujem mom divnom prijatelju iz Zrenjanina, Tiboru Sabo, koji je mnoge moje i filmove sačuvao i fotografije i sve živo je sačuvao. Mislim, hvala mu mnogo, ja to ništa ne bi imala da nije njega. Da nije njega. Zaista. Kada bismo pričali o vašoj karijeri, o ljudima sa kojima ste sarađivali, o svetski poznatim zvezdama sa kojima ste sedeli za istim stolom, o filmovima u kojima ste igrali, mislim da bi nam trebala više od jedne emisije. Ja ću samo kratko... O, kakva jedna. Koliko bi nam... 101. 100 godina da ispričamo. Ali da kažemo možda za gledalce koji ne znaju, kao devojčica Olivera je učila balet. I to kod Sofije Velikove. Tada ste zapravo zavoleli scenu, nekako čini mi se. Ja sam uvek volela scenu. Ja sam, kako sam se rodila, kad sam imala godinu i po dana, ja sam se već vrckala i igrala i pevala Bela Mi, Bela Mi. Tek sam progovorila i već sam pevala. Mislim, to je tako od rođenja. A znači, ipak je baš bilo suđeno. Kod mene nije bilo sumnje. Ja sam znala da ću biti na sceni. Pa tako ste iz prvog puta primljeni na Fakultet dramskih umetnosti. Jesam. Tako ste došli. I to s desetkom. Bravo. Da, da, da. To nisam znala. Ocenu nisam znala. Znam, samo su vas primili. I bili ste zajedno s Milenom Dravić, Petrom Kraljem, Stanislavom Pešić. Divna klasa. Divna klasa, zaista, koja se pamti. Alaj mi je večeras po volji došao i stari i novi, starog diku
veže novog diku u košulju stegne sve vreme, nemate mira. Cukam. Pa meni je to u krvi. Meni je to u krvi. Ja toliko volim, ja volim cigane, Rome, sad kažu Rome. Ja kažem cigane i oni se ne ljute. Znaju da ja to iz dubine svoje duše sa puno ljubavi kažem, jer sam ostala im verna celoga života. I zaista najsrećniji moji trenuci su kad sam bila sa njima, kad sam zaboravljala sve moje muke. Oni su uvek se trudili da me raspolože i da zaboravim sve one muke koje mi je život donosio. A da kažemo da ste pevali kako na ciganskom, srpskom, grčkom, snimali ste čak neke ploče na indonežanskom i crnačkom. Na japanskom, na afričkom, svahili. Dobro, dobro. Na francuskom, na engleskom i tako dalje. Na mnogim jezicima sam, na ruskom. Da, dobro. Da, ali najviše volim na ciganskom. Na ciganskom, pa to je. Svi znamo šta se vama desilo. Nije vas dugo bilo negde, nećemo sada da okrenemo na negativno. Nećemo. Ali samo hoću da kažem, 74. godina prošlog veka je poslednje vaše pojavljivanje na televiziji Beograd u programu Zarudela Zorana Moravi, tako se zvao šov program. I od tada... Tad sam obukla narodnu nošnju, srpsku narodnu nošnju. I tad sam proterana sa televizije. To mi je uzeto za veliki greh. Dovela sam trube, prva sam ja unela trube na televiziju. Prva sam zapevala sa našim dragim seljacima prave izvorne pesme. I odmah sam bila skraćena za glavu, oterana sa televizije. I nije me bilo, kao što svi znate, preko 30 godina. Ali onda se pojavljujete u velikom stilu. E pa to samo ja mogu u ovim godinama, imam 73, uopšte ne krijem svoje godine, da se usudim, da se vratim. I vraćam se u punom sjaju i superiorno da se pozdravim. Šta kad lepota prođe? Onda je Olivera rekla... Ja se svojih bora ne stidim. Ne. Ništa nisam radila na licu, takva sam kakva sam. Ni na licu, ni na telu. To sam što sam. To sam što sam. I gotovo. Svaka ta bora je moje veliko dostojanstvo i moj ponos. To je moja muka. To je ono sve što sam propatila. To neko se vidi. To sam ja. Thank you.
lugerka, aka vele verka, verka ta lugerka, opadala ja šarilo lepa pučenca, a jo verka, verka ta lugerka, opadala ja šarilo lepa pučenca, a jo verka, verka ta lugerka, opadala ja šarilo lepa pučenca, hej verka! Jo verka, verka ta luđerka, opadala opisarilo lepa pučenca. Aj jo verka, verka ta luđerka, opadala opisarilo lepa pučenca. Verka, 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 verka